Rekao sam kad sam se vratio i da umrem, nije mi žao. Naše imanje se ne prodaje. Mi nema cenu naše imanje. Fizička sigurnost je drugo, a drugo bezbednost. Hteli su da nam pokradu kola. Posle okončanja oružanih sukoba na Kosovu, u opštinu Klina, u kojoj je pre 1999. godine bilo 8.000 Srba, vratilo se samo njih oko 350. Srbi povratnici žive u 15 sela ove opštine. Predstavnici međunarodne zajednice i kosovskih institucija su ovu opštinu često isticali kao primer uspešnog i održivog povratka. Ali nije baš sve tako kako piše u izveštajima. Lokalni Albanci su grupi od 50-ak Srba zabranili da na praznik Svete Trojice obiđu porušenu crkvu i groblje. Intervenisala i policija. Krajnji bilans: 3 Srba povređena kamenicom, 3 demonstranata privedena pa puštena, 1 Srbin priveden pod optužbom za ratni zločin i oslobođen posle 4 sata. Poruka da su Srbi nepoželjni čak i na svojoj zemlji otišla je u svet. Oca i majku sam izgubio zahvaljujući međunarodnoj zajednici, gde su omogućili dan danas zločincima, dan danas da ne znam ništa o njima. I posle, 19 godina, vidite i sami imate priliku, žalosno je za ovu ploču što sam stavio, da je sreća da znam gde treba da bude ta ploča. Ali meni je lakše kad je ona tu. A nadam se i da će Bog da jednog dana ta ploča bude gde treba, hrišćanski. Ivica se sa suprugom, rođenom Trsteničankom i 2 dece 2009. godine vratio na kućni prag. U rodnoj Rudici je dobio još jednog sina. Imalo je mnogo više Srba, otprilike 200. Oko 30 kuća, nažalost, danas ih žive samo 7 kuća, gde što kažu adžak se puši. U Grebniku danas žive uglavnom Krasići. Đorđe se 2010. godine ovde vratio sa porodicom, ali posle nekoliko napada na kuću supruga i ćerka su otišle. On je ostao, ali mira nema. Nedavno mu je ukraden i traktor. 2011. su pucali rapalno noću na kući ovde, pa su nam 2013. bacali bombu, pa smo jednu neeksplodiranu nakon godinu dana pronašli i tako. Uvek uste, pretnje, psovke i tako se živi, a uveče zna se rano na spavanje. Slab imamo i TV signal i tako, a ujutru veseli ako preteknemo. Imali smo problema, za Božić bilo je paljavine senjaka, krađa traktora, stoke, pucnjava na kuću, ali opstajemo. A imali smo u početku problema dosta. Izlazila sam po ručak, oni su znali da naliću kolima na mene. Provokacije, dešavalo se. Dešava se i dan danas. Skoro smo imali jednu, bukvalno, krađu kola. Hteli su da nam pokradu kola. Skoro, tako da smo prijavili, pred 2 dana ima prilike, smo prijavili, u policiji smo bili, tako da... Provokacije? Nije prvi put.
Slavko i Suzana Šmigić su se pre 2,5 godine vratili u Drsnik, dok su Slavkovi roditelji od 2006. godine posle 7 godina raseljeništva na kućnom pragu. Njihove devojčice Nikolina i Sonja su jedina deca u ovom povratničkom mestu. Šmigići obrađuju 12 hektara zemlje, što svoje, što od rođaka. Nema ni ovde ništa, jedina su deca, najmlađi bračni par smo mi. Mnogo je teško, nema se primanja, ja imam jedino taj deči koji primam Srbije 5.000, koji već morate da pretvorite u evre, da razmenite, najmanje ste u gubitku, svekar taj minimalac što ima 11.000 i to isto mora da se razmene u evrima, tako da je mnogo teško. Radimo tu poljoprivredu malo što kad je sezona šume, našu šumu sečemo pa prodamo neki metar da bi čisto obezbedio da imamo nešto. Vrlo teško kad bi imali malo pomoć, bar nešto oko mehanizacije, pošto traktor imamo, on je dosta star. Većinu damo za njega da se opravi. Sad smo već dužni majstoru preko 500 evra. Smo radili generalno, nešto smo imali da platimo nešto, nas čeka čovjek da bi mogli da radimo. Ne može bez traktora ni da se izore njiva, niti da se poseje. Tako da je vrlo teško, ali borimo se nekako. Kad god se nešto desi u Srbiji ili evo ovo zadnje kad je bilo hapšenje Marka Đurića, ovde se odmah osetile zategnuta situacija, prepucavanje. Dok to traje 2-3 dana ili nedelju dana, onda opet posle malo opušteno. Naravno da imamo kontakte, sarađujemo sa njima, razgovaramo. Ne družimo se, Bog zna kako, kao pre, ali imamo kontakta. Kad su uhapsili Đurića, nas su ovde napali, pucali sa svih strana oko kuće. Šta su bacali, ne znam, ali pucalo se. Prvo se ovamo s lijeve strane, s desne, svud okolo kuće smo čuli pucnjene. Sunjamo to na neke komšije, ali kad nisam ga vidio, ne mogu da kažem ništa. Dragomir živi sa suprugom koja je težak psihički bolesnik, sin i kćerka završavaju škole u Severnoj Mitrovici, a njemu najveći problem predstavlja kako da supruzi iz meseca u mesec obezbedi lekove bez kojih ne sme da ostane. Pa nije i malo lekova u Mitrovici, sad već je skoro 2 godine nema ni u Mitrovici, pa uzmem kod doktora našeg osvajana, odem za recepte, napiše mi recepte, onda dam ovde jedno komšije Vlade Šmigiću i donosi iz Kraljeva. Baš sad upravo me zvao da idem da uzmem lekove, dole da se nađemo u Klinu. Jedino tako drugačije nema ovde. I nešto se plaća, nešto imamo učešće, nešto onako, ali negde oko 1500 dinara treba da dam učešće za tih 5 vrsta lekova za nju. Mi se prvenstveno bavimo povratkom i možemo da se pohvalimo povratkom, ali i ne mogu da se pohvalim povratkom zato što imamo povratnička sela gde ljudi ne žive, a kuće smo napravili. Selo Budisavce gde smo napravili 7 kuća od kojih niko ne živi u njima. Kuće su prazne, onda dolazi do paljenja, do rušenja, do krađe, do otimanja, do prodavanja. Imamo 2 kuće koje su prodate, napravili su kuće i odmah su ih prodali. Jedan od glavnih problema. Država je govorila bit će bar po 1 zapošljen. U stvari, ta sredstva iz budžeta Republike ne treba da se uvećavaju, samo da se pravilno raspodele. A šta građani očekuju od lokalne i centralne vlasti na Kosovu? Ništa ne očekujemo od njih. Od njih samo da nam ne nanesu neko zlo. Znači, kod krađe mi smo to evidentirali, zvali, policija je uradila tako da ga ne bi pronašla. Nikad ni jedan političar nije došao u naše selo
iz Kline ili da pita kako ste ili kako živite ili tako. Tako da i ne očekujemo tako nešto. Da li lokalne vlasti znaju kako je živeti na manjinski način, nismo uspeli da saznamo. I pored mnogobrojnih pokušaja preko e-maila, telefonom i lično da zakažemo razgovor sa gradonačelnikom Kline Zenunom Elezijem, to nismo uspeli. Ako govorimo o tome da je opština Klina među prvima otvorila vrata te saradnje kada je o povratku reč, to se negde uvek ističe, ali ako gledamo održivosti povratka, naravno da nije. I ako gledamo generalno odnosa većinskog naroda prema nevećinskim narodima tamo, naravno da nije. I ja generalno ne mogu da govorim, ovo je opština zaista pozitivan primjer povratka da se radi o većinsko-albanskoj opštini u kojima Srbi treba da se vrate. Dakle, znamo šta se dešavalo u Klini, šta se dešava u Klini dan danas. Dakle, ne možemo da govorimo o nekom uspešnom povratku ako s vremena na vreme imate ovaj napad, imate pljačku Srba, imate fizički napad, ljudi su napadani i prećeno im je na pijaci i tako dalje, tako dalje. Dakle, daleko smo od onoga što se može nazvati uspešno kada je o povratku reč, ne samo u Klini, nego generalno, kao što sam već rekao, u svim drugim mestima u kojima Albanci čine većinu. Dobrivoj Pešić je 2,5 godine čekao da uđe u svoju kuću. Od 1999. do 2003. žive u okolini Beograda, u selo Biča se vratio, ali u Klinu nije mogao jer se u njegovoj kući nastanila jedna albanska porodica. Sa Pećkom patrijaršijom smo se dogovorili da nam pomognu. I oni su, ovdje se skupilo sigurno preko 1000 Albanaca. Čak su htjeli kuću da ruše, a mi smo bili na spratu. Vojska talijanska je došla i tu nekako nas odbraniše. Došla je neka specijalna vojska, mislim policija, dakle je došla, ne znam, sa kombim. I otvorila nam put da izađemo iz moje avlije u ovoj, ali je bilo blindirano vozilo koje je ne pokupilo. Iz ove kuće ovdje, sa prozora gledamo, ovdje se šetaju po ovoj terase i došao Amerikanac iz Peći, zato što smo mi došli, kaže, ako danas neko pogine ovdje, vi ste krivi kod Boga. Danas u gradu Klina živi još 11 srpskih porodica. Deca, koja se u Klini mogu izbrojati na prste jedne ruke, u osnovnu školu idu u selo Vidanje, udaljeno oko 5 km od grada. Srbi iz Kline kažu da se sa komšijama Albancima ne druže kao nekad, a da su gosti vrlo retki. Ima koji bi još uvek da se druže, ali strah je kod njih veliki, izbjegavaju da ih neko ne vidi, da posle priča se to po njihovim tamo sedeljkama i izbjegavaju. Osim bezbednosnih i ekonomskih, Srbi imaju i poteškoća sa dokumentacijom. Evo, jedan prost primjer. Odeš da, sada smo to već poboljšali, da izvadiš posjedovni list, imaš samo na albanskom zahtev. Sada smo to malo poboljšali, ima ga i na srpskom i na albanskom. Međutim, ima drugih institucija u matičnim službama, u drugim nekim službama gdje nema dvojezičnosti. Imamo problem, recimo, kad dajemo imena ulicama. Ne dajemo ih topografski kako je bilo pre, nego kako ga sad oni nazivaju. Recimo, imamo Duge njive, koje su Duge njive od pre, a sada je Dugojev. Nemaju samo Srbi muke sa dokumentacijom. Sofija Murati nema nijedan dokument, ni kosovski, ni srpski. Sve je izgorelo u Peći, odakle je izbegla 99. godine u Crnu Goru. Najveći problem je što nemam te papire, što nemam te dokumentacije, samo da bi imala svoje pravo, kao svi ljudi što imaju u svijetu pravo, da bi mogla da ustvarim nešto. Eto, nadam se tu decu da mogu da uzne kad bi se neka kuća napravila, ali ova kuća nije sigurna.
13 članova porodice Vulićević se vratilo da živi u selo Videnje. 3 generacije žive u slozi, uglavnom od poljoprivrede. Zbog te zemlje smo se i vratili, da bi opstali ovde, probamo. Teško je dosta, ali tu smo. Pa idemo na pijacu, ali opet su to neki drugi uslovi, nije kao neka što je bilo. Uvijek uslovljavanje, te maltretiranje, te malo sa strane boškanje. U Pitomoj Metohiji uspeva sve, čak i kikiriki, ali i indijski orah koji smo vidjeli u voćnjaku Božidara Šarkovića iz Dolca. Posle 10 godina provedenih u izgnanstvu, Božidar se vratio u Dolac i za 8 godina uspeo da obnovi kompletno domaćinstvo. Jedina želja mi je bila da se vratim na svoje ognjište, što kaže, što je stvarao i otac i mi braća. Pre rata u selu Dolac je živelo 56 srpskih domaćinstava i svi su obrađivali najmanje po 5 hektara zemlje. Božidar sa svojim bratom obrađuje više od 3 hektara i dok širom Kosova Srbi prodaju očevinu i dedovinu, on se trudi da kupi zemlju i tako uveća svoj posed. To je nekih 11-12 ari i ima jednu njivu 40 ari ovde iza mene i to bi mi bilo odličan, još malo bolji sklop. Da imam 1,5 hektara oko kući i da bi mi plac bio veći, možda bi u nekoj budućoj perspektivi, što bi se reklo, veterinar sam, pa možda i neka štala, neka farma bikova, za tov junad i tako. Radoje Laović se sa suprugom Dostanom na svoje porodično imanje u Drsniku vratio 2010. Obrađuje blizu 5 hektara zemlje, ali kako kaže, vajde baš i nema. Teško. Teško. Jer nemam traktor, nemam ništa, sve plaćam, skoro ništa ne ostane. Samo eto da nije korov. Imali smo 110 komada ovaca i više možda je bilo, ali nismo ni brojali koliko smo imali. Stavili smo krave, stavili smo bikove, stavili smo telace, kokoške, guske, svaku životinju smo držali, svinje, sve smo imali. Bezbednost, napadi na imovinu, ekonomska nesigurnost, sve to stoji na putu sigurnom i održivom povratku u opštinu Klina. Ima li rešenja? Može da se prodaju svinje, može da se proda krupna stoka, junad i ovce naravno, ali da biste pokrenuli jednu najmanju proizvodnju u tovu junadi, treba vam 30 teladi. 30 teladi puta 500 eura po teletu, to odmah iznosi nekih 15.000 eura koje naš povratnik ovde nikada neće da ima, osim u slučaju da proda deo imovine, zemlje, pa da se pokrene proizvodnja. Ako proda zemlju, kako će da proizvodi hranu za tu stoku? Uprkos napadima i provokacijama, uprkos krađama i paljenju letine, ima i Srba iz opštine Klina koji ne žele da odu sa kućnog praga, niti da otuđe imanja. Rekao sam kad sam se vratio i da umrem nije mi žao. A mogu da zamislim one koji ne mogu nikako da se vrate, kako je njima. I oni još, pazite, ovdje ima povratnika koji su prodali imanje, a ovi naši rođaci komšije žive u Srbiji, neki privatno stanuju i još uvek ne usuđuju se da prodaju. Neće da prodaju. Nemojte da činite drugome ono što ne želite da drugi čine vama. Naše imanje se ne prodaje. Mi nema cenu naše imanje. Ne prodajemo. Mi smo skraćeni 99% bioskopa, opušćanja, šetnje, izlaska, ali imamo neku nadu i Božji mir. I strpljenje, nadamo se jednog dana da će biti svega toga.